Istraživači su otkrili kako ludi izlazak uništava dugoročno pamćenje čak i kod mladih osoba. Oni veruju kako nekontrolisana konzumacija alkohola otežava nastanak novih ćelija predodređenih za pamćenje, jer je hipokampus, područje u središtu mozga koje igra ključnu ulogu u učenju i pamćenju, vrlo osetljiv na otrovan učinak alkohola. Ovo je posebno zabrinjavajuć nalaz, pošto je vikend opijanje rastući problem kako u našoj, tako i u drugim evropskim zemljama, pogotovo kod mladih i ljudi koji uče na fakultetu. Špansko istraživanje u studentskoj populaciji otkrilo je kako konzumiranje alkohola utiče na deklarativno pamćenje, oblik dugoročnog pamćenja, s tim da se ističe kako su studenti pokazali smanjene sposobnosti usvajanja novih informacija koje su dobili usmeno. Saobraćajne nesreće koje nastaju kao rezultat vikend napijanja skupa su opomena, ali opomena. Dragi studenti, počinje vaš akademac. Dobrodošli još jedan akademac. Ako ste mladi i ako izlazite vikendom, tekst našeg uvodničara vam nije stran. Vi to sve već znate. O posledicama zna mnogo više i naš današnji sagovornik, ali dok on pristigne, čujmo šta vi mislite o vikendu pijanju. Da li se vikendima masovno mladi opijaju? Da, naravno. Naravno. Ja bih rekao da se ne opijaju. Pa, uglavnom. Da. Ja mislim da se masovno opijaju i da je to posledica toga što sve više mladih ima dostupnost alkoholu. Opijaju se. Opijamo se. Da li je to već takozvani sindrom vikend opijanje? Izgleda da je prešlo u to. Mislim da ne bi trebalo da bude. To je nekako ono stres release sindrom više nego vikend sindrom. Apsolutno da. Zavisi od uzrasta, ali većina jeste. Ja nisam čula ništa za tako nešto. Moje društvo ne pije svaki vikend. Ne, to je sindrom svakodnevnog opijanja. Šta se najčešće konzumira? Pa što se mene tiče, to je samo vino ili neko bolje piće. Znam da muškarci najčešće piju pivo, za devojke već, recimo, evo ja ako ću da izađem, ja ću da popijem vino, čašu, dve. Pa sve se konzumira, meša se uglavnom, mislim. Devojke više votku, momci više pivo. Sve što je dostupno u prodavnicama. Znaš li kako utiče konzumiranje alkohola na mozak? Vrlo loše. Ne. Stvara mamurluk i to glavobolje, pogotovo ako se pretera. Jasno mi je, kad se probudim nije baš lepo, mogu reći. Ja mislim da malo promeni svest. Verovatno ga uništava, sigurno ga ne poboljšava. Profesor dr. Nikola Vučković, naš današnji gost, dobro dan i dobrodošli. Kako vam se čine odgovori naših kolega na pitanje za vikend opijanja? Pa uglavnom su poznati odgovori i očekivani. Da li se možda promenjala malo neka slika o jednom prosečnom studentu za vikend? Pa što se tiče mnog iskustva sa studentima, to se mnogo promenilo. Uopšte, život mladih se iz generacije u generaciju menja, što je normalno. I ove generacije imaju svoj neki pogled na zabavu, život. Naravno, njihov pogled je i vezan i za ne samo svoju porodicu, odakle su potekli, nego i za društvene događaje i kako naše društvo prikazuje zabavu. Konačno neko može da nam objasni kako zapravo alkohol utiče na mozak, s obzirom da je to nama studentima najvažniji alat. Pa alkohol spada u toksične supstance. Sad, sigurno da zavisi od količine i koncentracije alkohola kako će on delovati na mozak. Ovo o čemu danas pričamo, to su vikend opijanja ili preterana pijenja. Zna se danas jasno da alkohol pre svega deluje na time što troši ogromne količine kiseonika i sa ovim neposrednim toksičnim efektima deluje na fino osjetljive delove mozga ovog, da kažem, novog korteksa koji uglavnom služi čoveku da provodi svoje intelektualne sposobnosti. Znači, alkohol primarno u tim toksičnim dozama, pa čak i manjim, smanjuje napetost, ali i smanjuje intelektualne sposobnosti, odnosno banalno rečeno, ono glupljuje čoveka. I sve što se događa pod alkoholom, to je deo oglupljivanja, da kažem. A da li konstantno i konzumiranje velikih količina alkohola može, recimo, trajno da utiče na smanjivanje intelektualne sposobnosti? Sigurno da su dugotrajne, pa i jednokratne posljedice nekad mogu biti vrlo ozbiljne, a dugotrajne upotreba veće količine alkohola deluje na mozak tako što
uništava ne samo moždane ćelije, nego i njegove funkcije. Ali u isto vreme i menja ponašanje i svest čoveka i procene čoveka. Znači, to je jedna vrlo opasna substanca ako se nekontrolisano uzima. Ako krenemo od pretpostavke da je alkohol efikasno sredstvo za, kako su i studenti rekli, otklanjanje stresa, s druge strane ja bih rekla da je to i ubijanje straha. Danas u žargonu kaže idemo da se ubijemo od alkohola. To je vrlo značajno, jel? Pa jeste. Ali od kakvog straha treba da se ubiju mlada? To je pitanje. Naravno, ako neko ima strah u izlasku, znači ima od čega strah? Da li strah da neće doživjeti, pa da priča kako, šta treba da doživi. Znači, to su neke preterane želje. Znači, cijela nedelja mu je kilava, pa sad mora da vikend ima takav da i mogu da priča šta je bilo. To znači da nije ličnost koja ispunjava svoje vreme vrednostima dobrim. Ili je to strah jednostavno da se prikaže u nekom, da se ne prikaže u lošem svetlu. Da se ne prikaže kao uplašen ili nesiguran ili glupav u komunikaciji. Dobar dan, profesore. Dobar dan. Šta je? Brine vas pištolj? Ma jok, ma ne brinite, ma ne brinite, nije napunjen. Samo sam hteo da vam što vernije najavim insert iz emisije Kap tuge. Gledajte i sami i uverite se. To što ga je on ušao u običaj i folklor, on je apsolutno štetan sa mentalno-zdravstvenog aspekta, ali tu imamo i moćnu privredu koja uvijek nanovo na neki način traži alkoholu mjesto ili u propagandi ili u nekakvom zazivanju nekritičnog stava prema ovome. Vi ne možete danas jednoj moćnoj pivskoj industriji koja je zauzela sve sportske terene i sve majice na sportskim dresovima. Znate, dakle, počinje se od piva. Pivo je kao pištolj 6.35. Vino je kao, ajmo da kažem, sedmica, 7.9. A rakija je duga devetka. Kad govorimo, dakle, to su, svejedno je ubio te iz malog kalibra ili iz velikog. Mislim, ako si mrtav. Dakle, on apsolutno ima štetno dejstvo i treba, nikad nije dovoljno ukazivati na štetnost alkohola. Alkohol u venama, prepreke sve ruši. Alkohol, to je 7 slova više, a 7 sve uvek precrtano piše. Zbog ogromnog profita koji se ostvaruje prodajom alkoholnih pića, savremenim društvima nije uistinu stalo do ozbiljne kontrole. Zato ne pije, dok se napije, za medalju pije, da se ubije. Jeste šaljivo, ali je istinito. Profesore, da li je tačno da mladi neretko piju alkohol sa gaziranim pićima? Samo malo manje maši, daj meni, pusti, na sto polako. Dakle, profesore, da li je tačno da mladi neretko piju alkohol sa gaziranim pićima, što pospešuje apsorpciju, a time ugrožava jetru? Brže, mnogo je brže resorpcija ako se pije gazirano, odnosno gazirano piće uz žestoko piće, recimo. Pa na kraju, još špricera se pre napiješ nego od kad piješ obično vino u tim količinama čeka. Tako da ta kombinacija dovodi do brže apsorpcije, znači 10-15 minuta, obično treba 20 minuta, pola sata. Toliko malo nam treba da se napije? Pa ta prva doza dodiri u glavu. Da li onda smrtonosnija kombinacija? Pa smrtonosno može bude jedno i drugo, jer mlad organizam nema toleranciju na alkohol. Znači, da kažem, svako ima svoju neku toleranciju, postoje opšte tolerancije. I neretko se događaju smrtni ishodi i sa relativno malim količinama alkohola. Jer, nažalost, alkohol u tom patološkom delovanju može da utiče na centar za disanje u produženoj moždini. I jednostavno ga parališi i prestane disanje. A tim prestaje rad srca. I onda je kraj. Tako da rizik od smrtnog ishoda prilikom opijanja uopšte nije mali. Koliko ljudi veruju. Znate kako, mladi uvijek veruju ono što vidi i što čuju. A ono što odrasli pričaju, to uzimaju sa rezervom.
Tako da ta grupna identifikacija, posebno u ovakvim kriznim vremena, je vrlo važna. Znači, sad ja mogu da pričam razne tu statistike, ali oni što su čuju ko je kako nastradao, to je neko merilo. Ali danas sve statistike govore da najčešći uzrok prerane smrti ili smrti među mladim svetom je alkohol. Od pre svega paralize disanja, pa raznih nesreća koje se događaju, viktimoloških napada razbojnika, silovanja, rizičnog ponašanja i tako dalje. Znači, to su te akutne situacije koje mogu da se fatalno završe. Pamtite li vi najgori primjer jedne mlade pijane osobe? Pa kako da ne, imali smo dosta osoba koji su nastradali u saobraćaju. Pre svega zbog vožnje u alkoholisanom stanju ili su se nalazili u alkoholisanom stanju pored vozača, pa su svi zajedno učestvovali, bilo je toga jako mnogo. Kolika je tu uloga zapravo treznih osoba, recimo baš konkretno prilikom vožnje? Znate kako, ako je grupa pod pićem, onda trezna osoba bolje da nije tu, a uticaj je vrlo mali. Najgore prođe trezna osoba? Pa možda nastavlja sa svima zajedno. Tako da, problem je to što se to obično radi u grupi. Vrlo malo ima onih, pa sada među studentima već ima i oni koji individualno se upijaju. Ali dalje, da, ali dalje kombinacija grupe je vrlo važna. Kada se izlazimo u našu ženskog svijeta, izlazimo napolje pa da pre toga od 11 do 1 pijemo, pa onda izlazimo u punom gasu napolje u neku diskoteku, uletimo pod takvim... To je neka moda koja je bila i ovdje i u Beogradu i tako dalje. Nije nepoznata, ali sad je dosta popularna. I to, znate što tu povlači razni niz pitanja što se ovdje postavlja, ali ima jedan odgovor koji je suštinski. Oni koji nisu pod pićem i koji vide te ljude pod pićem, pa počak i pod marihuanom ili pod nekom drugom substancom, oni njima izgledaju smešni, odbojni, jer ovi pre svega nemaju komunikacije, ne mogu da razumaju što razgovaraju i glupavi su. U ponašanju. A oni imaju osjećaj da su posebne face, da se posebno njih vide, da su najzad prikazani u svom elementu, a u stvari dobiju sasvim suprotno. Većina onima koji bi trebali, ako su normalni da se svide, dobiju efekat suprotan, a to je da su nisu za komunikaciju, čudni su, smešni su, glupavi su, ne kontrolišu piće. Znači, potpuno druga slika. I sad kad se oni rastrezne pa se suoče sa tim pričama, to smo mi radili u školama, onda opšta svađa postaje, ne, mi smo face, ne, vi niste ništa. I tako dalje. Što u suštini jeste. Oni koji su pod pićem i koji tako kao grupa uđu negde, nikom normalno se ne dopadaju. Ako je njima želja da prave neki problem i strah, onda je to još veći problem za njih. Znači, sad postoje te grupe koje stvarno žele da budu na margini, pa kao, mi smo posebne face time što smo drugačiji i niko nas, što nas možda manje vole, mi smo još bolji. E sad, to je još jedna gluplja situacija, koja ih dovodi do toga da već idu ka težnim drogama. Jer onda će biti stvarno ja ponosni narkoman. Sad, kada smo spomenuli vožnju, ja bih da napravim malu pauzu. Ako vas nismo ubedili da makar smanjite količine alkohola za vikend, iako još i ste od onih koji sednu za volan, predlažem da zajedno pogledamo rubriku iz dokumentarne emisije Kap tuge.
Posle ovakvih slika mnoge naše kolege će se zamisliti, a mi na Skype-u imamo kolegu Đorđe Agbabu. Đorđe je bio na postdiplomskim studijama u Devonu na jugozapadu Engleske. Đorđe, ja sam te predstavio našim gledaocima i našim sagovorniku u studiju. Kaži mi, ima li vikend opijanja u Engleskoj, pošto verujem da ima mnogo više nego kod nas? Naravno, Englezi su veoma poznati po ispijanju piva i cidera, tako da u svakom izlasku i vikendom je radim danom, znači ima opijanja, mnogo piju, tako da verovatno više nego kod nas ima toga tamo. Šta to najčešće piju Englezi? Pa pivo i cider, posebno cider, pošto na jugozapadu Engleske cider je veoma popularan i mnogo se proizvodi, dok žestoka pića koja su popularnija kod nas u izlastima manje piva. Znači, više su fokusirani na pivo? Tako je, mnogo više. Kaži mi, pošto si ti studirao, bio si tamo kod njih na postdiplomskim studijama, kaži mi koje su to osnovne razlike tamo i kod nas? Dakle, što je to ono najinteresantnije što ima tamo, što kod nas nema, a što bi ti primenio na našim fakultetima? Pa naravno, nivo obrazovanja je u Engleskom na mnogo višem nivou nego kod nas. Pre svega, mnogo se više cene neke ideje i zalaganje studenata nego samo čisto teorijsko znanje. Kao i komunikacija između profesora i studenta je na mnogo višem nivou i što je svakako bolje u radu sa studentima. Predavanja studenti redovno posećuju za razliku od Srbije, tako da obrazovanje je na mnogo višem nivou. Kaži mi, kad spomenu predavanja, da li su predavanja, pretpostavljam da su obavezna, ali da li tamo profesori upisuju kao što je to slučaj kod nas? Ne, profesori ne upisuju, zašto se podrazumeva da svaki student dođe na predavanje redovno. Ukoliko se student ne pojavi na predavanju, to se smatra čudom tamo bukvalno i profesori odmah kontaktiraju studenta da vide šta se dešava, da li je sve u redu, pokušavaju da nađu razlog zašto on nije došao na predavanje i da isprave sve što je bio problem. Dakle, postoji velika briga za studentom? Naravno. I samim tim rad sa studentima i njihovo znanje koje na kraju steknu na fakultetu je mnogo veće nego kod nas. Hvala te, Đorđe, puno što si se uključio današnji Akademac. Čućemo se i dalje. Nema na čemu, hvala vam puno pozdrava. Prijatno. Profesore, evo čuli smo i kako izgledaju ta vikend opijanja u Londonu. Generalno mislim da je činjenica da mladi danas piju mnogo više nego ranije i mnogo više pića mešaju. Da li se to u neku ruku graniči sa alkoholizmom? Pa alkoholizam je nešto drugo. Alkoholizam je bolest u smislu nemogućnosti kontrole, nemogućnosti abstinencije. Pa to što se, ako se to događa svaki vikend ili vrlo često svaki nekoliko dana, onda se već može govoriti o problemu zavisnosti. Znači onda želja i nemogućnost kontrole koja počinje da se pojavljuje već ukazuje na prve simptome zavisnosti od psihoaktivne supstance, ovog puta alkohola. I onda već se gube ti osnovni sposobnosti kontrolisanja, znači pije se bez ikakvog razmišljanja, kao i što pušač pali cigaretu kada je nervozan, kada ima neku uznemirnost, tako se uzima i alkohol bez razmišljanja o daljem toku događaja. Dalje tog događaja je dolivanje i obično pijenje. Da li su, na primjer, onda, da li je recimo uzimanje piva umjesto kafe svaki dan ili nečeg drugog? Ne, nije to isto. Svaka psihoaktivna substanca je isto. Nije isto. Možeš, profesor Kapamadžija rekao, ja se ne sjećam da je neki muž ubio ženu zato što puši i ne puši cigarete, ali zbog alkohola jeste, ljubomere i tako dalje. Tako da su sve substance drugačije. Teško ih je porediti, kafu i alkohol. Ali vrsta zavisnosti, da vas pitam kako... Oni imaju neke sličnosti, zavisnosti, da. Kako vi vidite rješenje ovog problema? Zašto se toliko drastično uvećao procenat? Pa, ja mislim da u okviru uopšte svih ovih događaja sa zavisnostima i alkohol je tu ovako ovih događaja. Problem je uvijek u nekom odnosu mladih i društva u kome žive i njihove volje, kao što smo čuli u Engleskoj, da budu jednaki građani, da budu priznati, da imaju svoju neku nezavisnost, jer to je svrha svih država u razvoju, da kažem, civilizovanih, da mladima u nekim godinama posle 16. godine, 17. obezbede samostalnost svoju, koliko toliko je ekonomsku čak, materijalnu delom pa dalje, da mu daju put da se on
razvoje u nezavisnu personu. Zavisnost od roditelja i odgovornost roditelja za dece prave haos u odrastanju. Znači, kad bi odrastanje trebalo se završiti 22. 23. godini, a onda roditelji nastavljaju pa do 50. godine neko im ne stekne svoju samostalnost jer je pod uvek protekcijom nečijom, a time nema ni samopoštovanja, a kad nema ni samopoštovanja, onda ne zna ni sam svoje vrednosti, onda kad treba da negde da se pojavi, onda se splaši sam sebe, pa tako je jedan alkohol, čašica dve, tri, više, znači ako se grupa to još dozvoli, onda ide to svojim putem. Znači stvar je u tome da, nažalost, država mora da obezbedi mladim ljudima mogućnost da u njoj žive samostalno i sigurno. To je kraj svih priča. Kad se to događa, recimo, fabrika Mercedes otvara 300 radnih mjesta za vreme leta, da bi mlad svet studenti mogli da zarade dovoljno novaca da mogu da otputuju, da kupe nešto, da ode, da odu negde i malo njih potroši to na pivo. Nego ne potroši na neke vrlo konstruktivne stvari. A kako vam se dopada ovaj stav što smo čuli iz Londona direktno o tome da se prvo student podrazumeva da dolazi na predavanja i da onda ima ta neka povratna reakcija od strane profesora? Da li se time daje nekako više na važnosti? Pa do skoro to je bilo i kod nas. Aha, pa ne znam. Do skoro. Do pred 10 godina je više bilo kod nas. Taj odnos je bio sasvim normalan jer ne dolazim ja kao profesor zbog njega, nego on dolazi sam. Upravo. I svaki taj čas mu možda neko u životu će nešto posebno značiti. Zaključili smo da je piće u izlasku trend. Da li mladi koji ne žele da piju imaju ikakvu alternativu? Pa uglavnom oni koji ne žele da se opijaju, oni ne mora se kretiti u toj grupi koja se opija, što nekad nije baš tako jednostavno. Uglavnom se oni grupišu i sami, ti koji se ne opijaju, a umereno piju, recimo. Naravno što je umereno pijenje kod mladih, to je, nije uopšte pitanje, ja mislim da ono postoji kao i među odraslima. A ovi što imaju neumereno praktično pijanje, to je neki drugi svet. On traži svoj, da kažem, spas ili doživljaj pod alkoholom. Mislite li da mladi generalno znaju dovoljno posljedicama alkohola? Pa, naravno da oni znaju, ni mlad svet ima iskustvo, u grupnom iskustvu i opštim iskustvu. Ne može sad reći ako se neko napio da će umreti te noći. Ali to roditelji tako govore, što je opet potpuna suprotnost. Onda ovaj kad čuje kao, ajde, ovaj me davi, da mi će se mi nešto desiti. Ali šanse da se desiti nisu uopšte male. Nisu male. I ono što isto ispod toga leži je jedna prikrivena opasnost da se prepozna alkohol kao sredstvo koje te može privremeno smiriti ili isključiti iz realnosti. I to iskustvo u kasnijim godinama života, kad ulaziš u krize, razne, porodične, bračne, depresivne, neka stanje straha, izgubiš posao i sve, prosto to sećanje se vrati i ide se ka alkoholu kao nekom privremenom rešenju i onda to postoje neko trajno rešenje kao bolest. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Dragi studenti, da li ste možda mislili da alkohol nema veze sa nama? Naravno da ima, upravo smo videli kako utiče na mozak. Mi, ono što nam ostaje se samo da zahvalim našem sagovorniku. Hvala vama, dragi studenti, što ste nas gledali. I šta da kažem, do sledeće subote u 12.10. Živeli! Šta živeli? Pa živeli. Kome ti živeli? Pa nama živeli. Nama živeli.